Dej ste prepre, ljubim, dobrošli u epizodu Minecrafta. Danas je novi video Minecrafta. Kao što vidite, ljubim, stvorili smo novi svet. Kao što vidite, ljubim, u ovoj epizodi sam teo da danas igramo jedno novo preživljavanje. Kao što vidite, ljubim, ajde odmah da počnemo sečemo drva. Kao što vidite, počeli smo novi serijera. Ovo se zove Dušan Pro Maksimović. Tako je zove svet. I danas ćemo igrati ljubav majke, naravno. Kao što vidite, mi ćemo malo izreći drveta. Pa vrlo zanimljiv sit. Mislim, znam ovaj sit, ovo sam 100 puta igrao. Ali tu su planine, ljudi moji. Ali naravno snimam na telefon. Evo, ovdje ćemo postati craft table. I ćemo praviti jedan pixel. Kako brate nam dovoljno drva? Okljujemo pikeks. Ko što znači, ljubav, mi ćemo iskupati kamene. Ali je ovo drvo. Čekaj da pravim jednu skiru. Tako. Sad možemo da kraftamo neke alate. Možda da kupimo drve da vam pravimo neke alate. I prvo ćemo da vam napraviti kuću onak. Ono kako ćemo napraviti kuću, samo prvo da kupimo kamene. Onda ćemo ovdje graditi kuću. Znači imamo dovoljno drva. Čekajte, da mi sečemo drva. Evo, zato sam dobro spiram, ne znam. I imamo li da moj da sečemo drva. Možda mi vidite, kako je sidno mi? Ćemo graditi kuću vratno na praninu. Ali mogu više da sečem, ljubav, mnogo veliko. Čekaj, ajde, ovdje ću seći. Ajde, bri, seći se. Šta je ovo, brate? Evo ga. Brate, bol 100 godina. Nima li ono je dalje? To je drva, brate. Ajde, zakupimo više. Nima drva, brate. Ajdemo još sveći ljudi. Pošto je ne ljudi, ajde idemo dalje. Čekajte, idemo vamo. Čekajte, ja mislim da ću napraviti veće daske za kuću. Napraviti veće daske, samo mi ćemo iskopati kamene. Ajde mi da počnemo ljudi za kuću. Samo da zakupimo kamen. Sada ću zakupiti kamen, kako je sve sve, neki je lako, može hake, kako mi znamo, ljudi moji, mi nastavljamo, mi ćemo iskupiti ovdje kamene, dosta nam je, sada ćemo napraviti jedan pikeks i sekiru i mač, tako, ajde ćemo napraviti, mač, sekiru, kramp. To je to. Idemo sad i sečemo drva. Tu. Ali pikeks ćemo staviti ovdje. Ajde i sečemo drveta za još da gradimo kuću. Da zagradimo ljubav kuću u ovoj epizodi. Onda ćemo ljubav graditi kuću. Zakupili smo dovoljno alati. Neću jedan dan da živim više u ovu šupu. Više neću da gradim ove šupe. Hajde mi crafta i crafta table i idemo gore. I ovo će nam biti dovoljno da moj drveta. Mogu još jedno. Ljubav, ako znaš čuo to je tata. Pokupio crafta table. Yes. Pokupio sam sve što ne potrebno, idem gore. Ne treba drveta i imam da poludim. A brate, nemam za što da se popnem. Ono, idemo dalje. Evo kako. Ajde, penji se gore na planinu. Imamo ljume 4 sve tvoje, ranije si malo 3, sad imam 4. I to s njim treba, naravno. Ej, ovca! Kako je to? Evo ljume, ovo je lep sid šuma. Dobro. Što šta da šta možda skucaš sid? 1, 2, 3. Znači,
Idemo, gradimo kuću. Kuću gradimo, idemo jednu kućicu. Ovo je za početak jedna kućica. Ovo da su sigurno. Oko zombija. Imamo još jednu, još tri bloka ćemo, ajde još ovaj, još ovaj, to je to ljuma i velika kuća, sad je dobra, ima 64, ima još 60, mislim to trenutno koristimo, da to trenutno koristimo, ali dovoljno je za jednu kuću. I treba će nam još drvita, ljudi moji, za... Treba će nam još drvita za vrata i tako to, za krov i za plafon. Nemamo ni drvita ni za ovo, ljudi moji. Čekaj, idemo vam. Daj mi sekiru u ruke, bi. Sekira, sekirica. Sekirica. Idemo... Masterski. Čekaj, ajde vam. Ajde sečemo drva, ajde sečemo drva. Jesu mi su ima još jedno, ali nema tu jedan blok. Idemo, ljudima, i tu jedna zemlja. Idemo, ljudima, evo. Nikoli su malo drve. One izgleda kao malo, one malo veće. A molim učike već ima lecku. Čekaj pre. Neću zakupljati u sepnici. Treba će mi. Za sađenje drva gore. Urosira frulu. Urosira frulu. Idemo. Snimamo na telefon naravno. Ko što svi znate. 7 minuta. Ajde. Ovo da pretvorimo sve u daske. Sad smo zagradili jednu kuću. Sve fantastično. Ljudima, mi nastavljamo. Kao što vidite, kako pratite se popnem gore, više me nerviraju i pinjaži. Pinjaži, što sam ja rekao nam pojma. Treba će mi, ljudima, parkur. Parkur treba da radimo. No i prežljani igram za strelicu, ovo kako zove. Kako zove, kreativ igra za kluk. To je, ljudi moji. Ljudi moji, mi nastavljamo. Kao što vidite, 4 bloka je ovdje. Jel imamo još 64. To će biti dovoljno, imamo i za plafon. Kako ono je? 1, 2, 3, 4, 5. 5 i u širinu nekoliko. Čekaj, ljudi, da pravimo pećnicu. Nemamo daske. Nemamo daske, ljudi moji. Čekaj, gdje mi craftable velika. Ću napraviti, ljudi moji, jedna vrata. Ovo su vrata. Ovo ćemo to biti, samo... Napravimo tu. Idemo dalje, ako se pritisne zvučak, izvinjujem se. Čekaj, kameni. Evo su kamenje. Teo sam kamenje izgubi. Pa ovdje možemo ljudima da kopamo. Dovoljno kamen ćemo zakupiti. Jer imamo dovoljno dana. Da preživimo. Smo zagradili ljudima i kuću. Kuću od ovih daski. Daski. Daj mi još kamen. Pada noć. A ja sam zagradio kuću. Barem nešto smo uradili u epizodi. Čekajte, ajde idemo dalje. Ajde kopamo. Ne, sad. A, vidi! Vidi, vidite kako sam uspio! To neki lag, ne? Ođe. Što ti me zabavao u Minecraft? Ću napravim jednu pećnicu. Kako su kamene zgubili? 32. Super. Nema drva! Čekaj brže da zgubimo. Nema ljudi, drva me ti spritaš, brati. Hajde, beži do drva. Mi će se crknu, ajde ovo drvo di sečemo.
Sve se potrošilo za mene za kuću. Vidite koliko je teško kad ono gradite kuću. U Minecraftu. Ajde, ajde, sad ću samo da mi ne pukne neki creeper. Ajde, brate. Ču ubija neko. Sekiram se kao da je smak sveta. Bezi. Dobre, dobre. Beži kući. Brate, ništa se ne vidi. Beži kući. To je to povek. Super. Neki drvo ne drvo. To je to. Tako malo ćemo ovdje. Dva. I za četiri. Pa nema drva za gore. A imam 52. Tu će nam ovo svjetlo. Svjetlo se jedno. Dva. U skeletonu me ispred. Čunika. To baš. Čekaj ću nešto uradim. Čekaj, brate, mnogo smo imali dugmići. Neću toliko, hoću u dome da ih smanjim. Neću toliko, tako. Tako. Mi nasmijemo. Spekli su ovo, pojačat ću malo dugmići. Zašto skačem, brate, kao ludak? Evo i ovdje ćemo staviti baklje. Toto. Sad ovdje gore zagravimo ovo, never pickaxe. Ovo je zanimljivo za ovo prižavanje. Ko ćete nastavak? Nama je opet zakon klip iz krabe. Spate se od ušim i čiste otim. Zad bolje zvonci mene. I više na mene se skrabite naravno. Bolje zvonci mene i uši. I srti joj znate. Spate zvonci mene i na ušava. Više na mene se skrabite. Da stignemo da 30 pratio. Gdje mi je našli? Ako se nešto čuo, to je baba. Ajde, gradimo ovo. Čuješ ti skelet. Tačno i glasno. Dobre, nemoj to. Pritiskaš više. Zgradili smo. Čuješ skeleton. Ajde, idemo napolje. Dođu vam. Lijepo. Smo divi kosti. E, pauk. Neću da trčim jer ću istrošiti i hranu. Mislim, nismo u zimsko preživljavanje. Hajde, čekaj, imamo vunu kod sebe. Gdje je vuna? Ha, imamo. Čekaj, hajde vam kod kuće. E, čekaj, dobijemo ovo pauka. Pauče. Čekaj, kako se čuje. Vrati, ne dobijamo ništa od pauka. Vidi, nisam ništa dobio. Samo to, ajde da napravimo čest. Ajde, dobro, imam drža za čest. Tako ćemo praviti još bakli. Koliko imamo? Nemamo ništa toga, čekaj da ustavim tu čest. Dobre. Tu će sediš. Ajde, zašto da ripam, brate? Ajde se borimo, imamo dovoljno srca. Samo nemamo dovoljno budke. Ajde idemo vam u noć. Čuje se skeleton. Tako mi kaže, hej skeleton, ovo ne biti skeleton, ovca. I zombi tamo. Sada mi treba za hranu. Dobre, za sad ćemo jediti svašta, osim ovog od pauka. Gde? Evo ka. Ljima, kao što vidite, promenio sam ovo. Promenio sam na početku. Sada kažem da vam je dobrošao na epizodu Minecrafta. Neću misli da ste prijatelji. Ajde. Dođi, zombi. Trebaš mi. Čekaj, čekam ako ovdje. Dođi vam. Sve borimo. Samo da mi ne dođi creeper, ona iza leta. Mrtav. Kijelog. Neću da trčim.
Dobio hranu, nisam. Kako sad imam drvo? Ne mogu zbog ovog kripa. Nemoj da pucaš! Tek da pokupiš zemlju. Da zagrpim. Treba samo drvo, ljud moj. Treba će mi drva. Drva. Vidim, brate, ništa. Smanjimo mi svetlo. Ajde, to da. Beži. Kući. Mislim ovo da možda na kompjuter skinu ovaj Minecraft. Probite. Kućite mene traft. Pa ćemo spraviti. Čekaj, ovo vume sam, ali nije ista. Ali ne može raditi kreft, znači tako. Tako da možemo sva drva uopri. Ne, ne. Dobre. O svake vune možda se pravi isti krevet crveni samo. Ja mi se učinu še jedan kripa. Vidiš li, brate? A zašto pucaš? Zašto? Sam vam kažem. Zašto kriperi volu da pucaju? Kad to nije mi jasno. Zašto kriperi volu da pucaju, majka? Bolje da ne pucaju. 36 zemlje, ajde zakrpimo. Više ne treba, ajde. Daj mač, ok. Prije budke nam možda da trčimo. Ali to su drva, da ih uskoro pokupimo. Čekaj što malo kamene zakupimo. Ali će idemo kod drva. Nećemo još. Čekaj prije. 6 minuta epizoda. Ovo epizoda može da 29 minuta ili 3. Čekaj, gdje... Gdje su brati? Evo, kao skeleto. Tu su dva. Ali daleko su, tako da ne može da dođu. Mogu ako hoću. Čekaj, to sretimo. Tako. Čekajte, ljume, koliko su sve baki? Čekaj, izbrojim. 1, 2, 3, 4, a brate, 1, 2, 3, 4, 5, 5 bakli, ali još ću se, ne bre tu, ovo ću sklonim, ovo ću tu, vidite kakvi lagu misliš, počinje dan, preživjeli smo celu noć, pa tako da možemo da svašta radimo, evo ka palka. A neće, brate, da dobije nic. Dajmo to. Neće ovo palku ovako. Znači, gore ovi pajstiri. A kriper, jeste. Kada popelimo tu, pa da sećemo drva. Mi je prasno neko drvo. Prasno mi je drvo. Jaj. Evo kao je ovo drvo mi praslo. Ne, ovo nisi posadio. Evo kao krava. Evo je krava. Ođi. I skeleton. Vrati, nema srca. Čekaj, izbjegli. Dva! Čekaj, izbjegli ovako. Da to izbjegli. Mislim, voli da ju... On nije tu. Tu je skeleton. Vidi me. Ali... Možda samo dobijem ovacu i ništa. Drugo. Da bo nemoj gađa za tre strele. Nemoj gađa za tre... E, ovce. Dobre. Jedna budka, beži kući. Mrta. Beži kući, ljudi moji. Ima mnogo malo strca. Ajde, idemo. Neću više da diramo i dobići, da tamo su mi. E, ugalj. Čekaj, prvo kući pa ću zagubiti ugalj. Prvo kući, svina. Jej, kako nisam video. Onda oni putu video. Malo pre. A nemoj dolde da ideš, vidi i krava. Super, ovo svinja je. Nemojte nikada koljujete svinje. Znate da nećemo ništa da.
Brate, će se kavam butke, će crknem. Će crknem. Još neće pucana da... Ostanete na malo srca, neće da vam pucaju butke. Domirate. Nemamo ugalj. Vamo sam ideo. Morali mi zakupljamo ugalj. Ima od žrtvama se samo za jedan ugalj. Možda ima još, ali fali mi jedan. Bilo koji ugalj. Već možda ispečemo. Dobro, ima više. Beži, dovolj nam jedan da idemo vamo. Ne bre, dve baklje. Dobre, beži. Beži, to je krava. Jej, više, više hrane će dobijemo. Tu je još jedna krava, šta je ovo? Treba će nam imati tri uglja. Hajde, te ideš. To idemo još jednu kravu dobijemo. Treba će nam malo više uglja. Modnem po kriper, ko što zna to noću. Vidite. Hajde, bežimo vamo. Mrtav. Idemo. Drva još nisu mi prelasa, nešto nije mi u redu. Edo, idemo. I dve ovce možda pravimo krevet. Jaaa, ljudi moji, krevet je naš. Već možemo u prvoj epizodi brati krevet. U prvoj. Normalno kad sam zagradio kuću. U kuću je sve bezbedno. Nećemo više u naš šup, male. Zato nismo iteme napravili, ali sad su napravili. A trebali smo da kupimo ugalj. Čemo trebati više. Hajde idemo, ljudi moji. Čekaj, prvo vam pravimo krevet. Pa da ne srtno zovemo ovo. A pa ne ono drva. Čekaj, da stavimo ovu čest. Bude sigurno. Već imamo, ljudi moji, dovoljno vune. 5 vune. Čemo igrati, ljudi moji, preživljavanje iza uroša isto. Čemo igrati isto. Ljudi moji, idemo dalje. Čekajte da skupimo drva, ajde. Samo jedno drvo mi fali. Ajde sad, hoću mi seći. Treba mi drva. Hoću prekinuti ovu epizodu. Ajde! Ome mi nasljelo. Ajde, beži gore. Beži. Beži gore! Ome mi nasljelo. Kao što vidite, ako sam što to je tete idemo. Zašto vrati, šta je ovo da mi se stavio blokovi? Odjednom. Opet je to. Viča. Gdje, koliko treba za 22 minuta. A ugalj nisam zgubio, brate. A ugalj. E, me toliko fali u stvari. To je tri. Da mi je nekada to je to. Privru. Ako smo što čuo, to je teta. Idemo dalje. Ja, vrate, ugalj. Hoću samo, vrate. Neću ništa drugo u Minecraftu. Daj mi začas. Odmah mi nasnimo. Idemo začas da ispečemo. Aj, zašto ne mogu da trčim? Zašto mene mrzi Minecraft? Mislim, ne mrzi me. Gledaj, mi naslijemo. Ajde, ispečemo ovu hranu. Ajde, nek se ispeče, pa ćemo završiti epizodu. Čekaj, ostavimo. Ma nema ništa bitno što ostavimo. Čekaj da jedemo. Sve to zove? Njom, brati, ja nisam... Steak, kao neko ime, steak. Ajde. Preda što sam ušao krepljenje. Neki lak. Ajde. Najmi to ovo. Da se upravimo. Ajde, sve kao se upravimo. Da se upravimo sa te one... A šta piše? Stone. S-O-S-V-O-R-D. Šta piše? S-V-O-R-D. Sport. Sport. Aaaa. Daj mi još hrane, mnogo spraši mi hrane, 8 hrane. Daj mi još da se upravim, Zašto darem, zašto samo darem i skačemo? Ajde, doj.
Znate šta je ovo, neće da se peče ovo nikad, ljud moj. Ajde, daj hranu. Što je to? Pravimo jednu bakljicu, to je to. Stavljamo ovo. Dobro je sve. Dobro je sve. Sve. Jema, to je sve sada oka svina, ne zbavite, like, subscribe, pati se od Maksimovića, naučiš Maksimovića i share, rekne sate, pa ide zvonca meni i uršavi više na mene, subscribe-ite. Mi se vidimo u sljedećem epizodi. Možda ćemo ovo snimati, možda i ono preželjamo, možda i ono grebiti. Ćao!